Iskreno, zadruga, pet zvanične završena, Dejan Dragović proglašen je za pobednika i odnoj je 50.000 evra nagradu. Dalila Dragović je nakon proglašenja otkrila da nije očekivala da će se ovako visoko plasirati. Hvala svima koji su glasali, nisam očekivala da će se ovako visoko plasirati i nisam ponosna na sebe, ali šta je tu je, rekla je Dalila. Bilo mi je jako neprijatno kada sam ostala sa Dejanom, jedva sam čekala da se sve ovo završi, rekla je ona, potkrila šta dalje planira. Nisam očekivala da će Dejan osvojiti prvo mesto, ni ja drugo. Ja sam mislila da će rani izaći. Ništa ne bih menjala, sve bih isto, samo bih moju i Filipovu vezu promenila da ne bude onih svađa. Bila je iskrena on."